Evo, dođu smo do ovog atara Kikinskog koji je dobro natopljen ovih dana. Mada kažu da je jedan od najosunčanijih i da nema dovoljno kiše za kukuruz, ali ova godina to demantuje, Vlado. Da, kao što rekoh, u 10 godina imamo jednu poplavnu i dve rodne. Biljka koja preko noći procveta? Preko noći je pupoljak. Dobro. Ujutro otvori cvet i evo vidjet ćete mnoštvo latica dole. Predveče odbaci latice i sutradan cveta novi cvet. 6000 godina, kažu se, gaje, ali u Srbiji je nema mnogo. Da ja nemam sopstvenu preradu, ja ga ne bih sejao, nego ga sejem za sebe. Znači, nema organizovanog otkupa lana.